U izuzetno napetom, ali ne tako sadržajnom meču, futboleri Niškog Radničkog i Radnika iz Surdulice odigrali su nerešeno na Čajru 2-2 u sedmom kolu Superlige Srbije. Iako su dva puta vodile, Nišlije su na kraju morale da se zadovolje bodom, te su propustile šansu da prenoće na prvom mestu superligaške tabele. Golove za niški tim postigli su Lazar Arsić u 14. i Milan Pavkov u 54. minutu, dok su strelci za goste bili Filip Ivanović u 41. i Milan Purović u 75. minutu. Prvu priliku na meču imao je domaći sastav u 11. minutu. Simunović je dubinskom loptom po levoj strani pronašao kapitena Radničkog Jovanovića. Ovaj je uspeo da centrira do Pavkova, koji nije očekivao ovakav epilog akcije, pa ga je lopta pogodila u koleno i završila u gol autu. Samo tri minuta kasnije Nišlije su povele. Pavkov je grudima spustio loptu do Arsića, koji se stuštio u šesnaesterac protivnika i poslao projektil u bliži ugao gola Čančarevića, koji nije mogao da spreči loptu da munjevito uđe u gol. Niški sastav igrao je nadahnuto i tečno, a novu šansu imali su u 22. minutu. Aksentivić je odlično probio po desnoj strani, perfektno centrirao u srce 16-terca, gde je Pavkov odlično reagovao, ali je na gol liniji bio još bolji Čančarević, koji je briljantnim refleksom sprečio Radnički da duplira prednost. U drugoj polovini prvog poluvremena tempo igre je drastično opao, a do naredne prilike za gol čekalo se skoro 20 minuta. U 39. minutu nakon jedne duge lopte iz poslednje linije Radnika, novopečeni mladi reprezentativac i napadač gostiju Igor Zlatanović lepo je spustio loptu glavom brzonogom Francisu, koji je pobegao čuvaru, ali je traljavo šutirao, pa je lopta završila u korneru. Upravo nakon kornera Radnik je izjednačio. Najviše u skoku na drugoj stativi bio je kapiten gostiju Vladan Pavlović, koji je vratio loptu na peteraz, gde je najspretniji bio štoper Surduličana Ivanović i glavom poslao loptu iza leđa golmana Živkovića. Na 15-minutnu pauzu ekipe su otišle poravnate, a strateg Nišlija Peter Pakul bio je vidno nezadovoljan izdanjem svojih izabranika u finišu prvog poluvremena, te je odlučio da se vrati na oprobanu 4-2-3-1 taktiku, pa je umesto Nome na startu drugog dela ušao Marko Golubović. Strateška promjena brzo je urodila plodom, pošto je već u 54. minutu niški tim ponovo poveo. Centar šut Asića sa desne strane završio je na drugoj stativi, gde je spremno dočekao Pavkov i volej udarcem pogodio suprotni ugao od Čančarevićevog gola za novo vojstvo Nišlija. Drugi gol dao je krila niškom timu, koji je nastavio da dominira terenom, a desetak minuta kasnije Nikola Aksentijević mogao je da reši pitanje pobednika. Brzonog i desni bek munjevito je prošao po desnoj strani, zatim ušao u sredinu, nanizao nekoliko igrača Surduličkog tima, izbio sam pred golmana, ali je traljavo šutirao, te je Čančarević izašao kao pobednik. 15 minuta pre kraja meča, Surduličani su izjednačili iz očigledne ofsajd pozicije. Zlatanović i Purović su izbili sami pred golmana Živkovića, Zlatanović se sudario sa niškim čuvarom mreže, a lopta se odbila do crnogorskog napadača, kome nije bilo teško da plasira loptu u nebranjenu mrežu. Kako se meč približavao kraju, tenzija na terenu konstantno je tinjala, te je nakon nekoliko oštrih startova sa obe strane malo falilo da dođe do tuče. Niški fudbaleri su u finišu meča žestoko napadali, ali bez izglednije šanse za pogodak. Surduličani su odbranili svoj gol i odneli bod u Surdulicu. Bila je prava muška utakmica, čvrsta, tvrda, Radnički mnogo dobra ekipa. Pokušali smo da se nadigravamo nekim delom utakmice i u tome smo uspjeli. Sve u svemu, za nas mnogo bitan bod da vratimo samopouzdanje. Čestitao bih ovim momcima jer su sve jedan dali sve od sebe i samo tako može da se uzimaju bodovi u našem prvenstvu, pogotovo protiv ekipe kao što je Radnički, koja je dobra i uigrana, opasna sa svih strana. Uspjeli smo da ostvarimo rezultat, mislim zaslužen. Vezam i telestom, nih cufriden? Mi nismo zadovoljni sa rezultatom i delimično sa prikazanom igrom. Vi volite negenlih hojte tre punkte machen? Želeli smo danas da napravimo, da dobijemo tri boda. Aber man hat gesehen, dass uns diese englische Woche doch einiges an Substanz gekostet hat. Ali smo videli da nas je engleska nedelja, to je utakmica sa Mladosti u sredu, mnogo koštala. Leider fühlt sich dieses 2:2 nicht so gut an, aber nichtsdestotrotz muss ich der Mannschaft für diese sieben Spiele bis jetzt 14 Punkte, ich denke, damit kann man sehr zufrieden sein. Nažalost, nismo svi mi zadovoljni sa današnjim bodom, ali posle ovih 7 odigranih utakmica napravili smo 14 bodova, mislim da
da tim i da klub treba biti zadovoljan sa tih 14 bodova. Bueno. Nakon 7 odigranih utakmica, Radnički zauzima 5. mesto sa 14 osvojenih bodova, a u 8. kolu gostovaće Bačkoj nakon dvonedeljne pauze zbog reprezentativnih kvalifikacija za svetsko prvenstvo.